Okej, ja mislim da nam malo fali, a gledaj ovdje možemo da gledamo, da refreshujem. Još 100 subscribera. Ljudi, uskoro prelazimo, znači evo... Veliki su... Još 100 subscribera nam fali. Velika su ova očekivanja, ja mislim da ćemo ovih 100 subscribera dočekati večeras. Večeras sigurno. Mislim da ćemo definitivno dočekati večeras. Atmosfera je takva da u studiju 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sad ćemo da vidimo. Srećna Milion! Ajmo bre! Bravo! Ajmo! Bravo! Latice, To je srce. bio i neki golden buzzer i eto ja po sebi imam i latice. Svaka tebi čast, prijatelju. Hvala. Hvala puno. Evo, izvoli. Ali... Svaka čast. Ne čitaš šta piše, samo pek. Ovo za mene. To je što piše, to nema veze s A vezom. i dalje se nije promenilo na ekranu, ne znam zašto. A to je fora. To će polako doći. Dolazi Malo vreme. ćeš opet da čekam. Biće milion u jednom momentu. Hvala, hvala puno, vidite, dobio sam i pehar.